Šta znaš ti o dečjoj nedelji i zbog čega je ona važna? Zato što su deca najvažnija i... Jel učite i dečija prava? Da. Jel znaš neko dečije pravo? Pravo da se lečim kad sam bolestan. Dobro. Da idem da se školujem. Da mogu da se družim sa drugarima. I... Da budem sa svojim roditeljima. Kaže mi, šta si ti naučila u okviru dečije nedelje? Pa, naučila sam da su deca najbitnija i da svako ima prava da se školuje i da se leči. I da ima, naravno, i druga prava. Šta sve radite u okviru dečije nedelje? Kakve ste aktivnosti to organizovali? Pa, prvo ukrasimo školu za dečiju nedelju, a onda... Mnogo toga. Evo sad su vam došli drugovi iz jedne škole u selu Prosek. Četvoro, je li tako? Šta danas radite? Pa danas ćemo da prvo nacrtamo svoje ruke na hameru i da napišemo neki stih o deci. A onda ćemo da izađemo napolje i da radimo neke sportske aktivnosti. Super. Kada se ovde družite, vidim da ste imali jednu likovnu aktivnost, iscrtavali ste ruke. Šta ste planirali do kraja dana? Da im damo neke poklone, spremili smo im čestitke neke, pa što smo im stavili kes. Je li vam zabavna ova aktivnost sa njima? Da. Kaže mi ti nešto o dečijim pravima, šta si ti naučio ovih dana? Pa da su deca najbitnija i da... Treba svi da, ako su bolesti, treba da se leče, da idu u školu kad treba i da se svi druže sa decom i svima.